i dobrodošli u moj novi CSGO video. Za danas sam odlučila da snimimo neko prankovanje ponovo u Hunteru. S tim što ovog puta neću biti ni Mica, ni Mićko. Već sam odlučila da se pretvaram da sam pijana na nekom balkanskom random serveru. Luka, blijet, vodka! Mali Radojica. Radojica, brat. Nazvala sam se Mali Radojica. Idemo na neki srpski server, brat. Balkanski, što god. Ajde. Jeste, braćo! Što niko ne priča? Odakle si, Radojica? Beograd, ti? Ja ist. Znaš da sam, ali živim trenutno u Montevideo. Možda si čula za mene. A ustano je, ti li si? Da. Aj, gasi, ti ne kiram. Ajde bre, a što da gasim? A što ne slavimo malo svi zajedno, Bolan? Ti muško ili žensko, vrati? Mali Radojica. Imaš ženski glas, da ti izvinjam, jebi. Čevo, brat? Pa nemoj da se vređamo. Alo, stano, jesi živ, Bolan? Da, čistim cipele pa ne mogu lepo da odgovorim na vreme. Loko, koliko me ubi. Jebi ga. A ti mene čuješ? Ma jok ti mene čuješ. Jo, ajmo slavit, Bolan, što si me ubio. A lotka moja. Pridi kuhaj. Mansa igrica. Sad ću da nađem tog lokova, sad ću da mu uvalim metak u glavu da on će meni da se ja manem igrica. Doći ti meni, Bolan, da ti ja uvalim metak u glavu. Molim te loka da ubi. Jao, man se ti igrica, Bolan, a? Samo pijan mogu da prevolim. Što ste se stisli tako? Što čutite? Ko da vam je umro neko. Ajmo slavit, Bolan. Ajde ti cupka, ja ću da pevam. Ajde. Ej! Ajde, proslavimo. Igram sa pištoljem, boli me uvo za one drolje. Pop dog. Pop dog. Što ne pričaš, Bolan? Kaj ne pričaš? Radojica, zar ti nisi iz Beograda? Jesam, ali on je iz Hrvatske, ja pričam na njegovom jeziku. Pa meni to deluje kao bosanski, mislim bosanski naglas. Aj, tebi! I tako ti ja sedim s mojim bratom i kažem mu, pa što se ubi zbog djevojke? Ajme, ima ih 1000. Kad izađe loko iz Ivy-a i zbije me. Dvojica od tebe lebane. Što si rekao? Ništa. Što si rekao? Ništa. Sad ću da ga prebijem po guzi. Nemoj. Dođi, Bobo. Dođi, Bobo. Bobo smrade. Pa kaže, zato što sam ti, šta? Verovala slepo! Ne smeji se, vrate, baš je bilo smiješno, iskreno, vrate. Fliko, dobri smo. Mali Radojica ti je između, nije ni muško ni žensko. Čuti. Gdje je ovaj burazir, alo? Ne znam. Jaa, bre! Dojlema, digri, Radojlem. Da nisi tako lepa. Pa kaže, da od tebe lepše ima. Jao, Bela, čajmo, kad ćemo da se družimo? Alo, ej, koliko imaš godina? Pa ej, kapiraš, ej. Leđa. Za tebe, Boga. Alo, ajmo u kolce zajedno, braćo, ljudi, ajmo na sponu kolo, brate, daj, ček. Pusti kolo, brate. Formirajte krug, braćo moja odana. Ajmo, Balkanci! Ajmo! Ajmo, bre, cupkajte,
Dobre. Moram da odmorim malo oznojih. Oznojih se. Ono čivi, brate, da ti meni vidiš facu, sad ja sam se oznojila, brate. Počela sam da igram kolo, stvarno, brate, ustala sam oznojiti. Pa verujem. Kika? Niga. Kikice! Deci, kikice! Ja sam mali rodojica. Zato što sam ti... Šta? Čekaj bre, dajmo tutorial da skaži. Volela sam te. A jebote. Zato što ti je. Sve mene preče! Kakvi ortaci. Tako je! Ja ne mogu da verujem, brate. Takvi ortaci, brate. Znači, takvi burazeri da ja ne mogu da verujem. Bukvalno mi je srce ispunjeno. Predivno ste, majke mi. Ja, srce slatko. Ajde svi pričajte u isto vreme, to je najbolje, ajde. Ja posjedujem ovdje. Gledajte, svemu lepom dođe kraj. Tako je došao kraj našem predivnom druženju. Šta ti je jebote? Ko da ćeš da umre?